Vi ste imali, ja pretpostavljam da to stalno radite, ali po nalogu ministarstva upravo te neke propuštene prilike, zovete roditelje još jednom, apelujete na to da zaista treba vakcinisati decu i sprečiti bilo kakve pojave ovakvih bolesti koje su davno zaboravljene. Mi redovno radimo reviziju kartoteke, znači to je naš svakodnevni posao, obaveštavamo roditelje koji se nisu odazvali imunizaciji. Jednostavno nekad postoji problem oko zakazivanja termina, ali kada je imunizacija samo u pitanju, uglavnom uvek smo na raspolaganju, postoji posebna ordinacija gde čak kad lekar nije u savjetovalištu može da pogleda, znači to dođe potpuno zdravo dete bez kontakta sa ostalom bolesnom decom nakon pregleda ukoliko je potrebno, ukoliko je zdravo primi vakcinu. Problem je zbog trenutne epidemiološke situacije da jednostavno neko je u bolestan u porodici. Znači, preduslov za imunizaciju je pre svega da je dete zdravo, da unazad 2 nedelje nije bilo pod nekom terapijom, antibiotskom ili nekom drugom terapijom, zatim da su i ukućani zdravi, neko ima brata, sestru i tako, znači veći broj ukućana. Takva je trenutna epidemiološka situacija da jednostavno neka deca u ovom trenutku ne ispunjavaju te uslove, preduslove da bi primila vakcinu. Međutim, imunizacija kod nas kontinuirano traje godinu dana, znači tokom čitave godine, tako da znači nema opravdanja da neka deca par godina unazad kasne sa imunizacijom. Vakcine ima dovoljno? Uvijek je bilo dovoljno, tako da nije to problem za dalje primanje vakcine.